Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar, prvu u 2018. godini. Moj gost večeras je uvek drag gost televizije Stara Pazova, gospodin Milenko Jovanov, potpredsednik Srpske napredne stranke. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našao. Evo, naša tema večeras će svakako biti gradski izbori, ali i uopšte političke dešavanja u Srbiji. Evo, dosta toga je i ovih dana bilo, vi ste stalno bili u medijima kao što smo i pričali pre emisije. I ono što je najnovija vest je da je Srpska napredna stranka donela odluku na sednici predsjedništva da dakle 2018. godine budu samo gradski izbori, dakle ne ide se na vanredne parlamentarne kao što se govorilo da postoji velika mogućnost. Pa kakav je vaš ovako stav? Vi ste rekli da ipak bi trebalo da idemo. Da, dobro, to je bilo naše izjašnjavanje, to je sad već neka interna stranačka stvar i prosto rezultat jedne ozbiljne rasprave. Ja sam rekao već nekoliko puta i zaista to mislim da je važno da ponovim, da svaki član Srpske napredne stranke može da bude ponosan zaista na atmosferu kakva je bila koja je vladala na sednici i na raspravu koja je bila zaista argumentovana, analitično, gde su se razmenjivali argumenti, gde se ukazivalo na određene prednosti i nedostatke jedne ili druge opcije i tako dalje. Tako da mi smo odluku doneli i naša odluka je faktički da se ide na beogradske izbore, na beogradske izbore i da pokušamo da se suprotstavimo ovoj lopovsko-tajkunskoj koaliciji koju je okupio Miroslav Mišković, a koju čine Dragan Đilas, Aleksandar Šapić, Vuk Jeremić, Saša Janković i svi ostali. Dakle, da pokušamo da im se suprotstavimo, da se pokušamo suprotstaviti njihovom ataku na gradski budžet, na novac građana, jer oni zapravo zbog toga su se i okupili, to je jedina njihova ideja vodilja, i da probamo da Beograđanima predstavimo sve ono što je urađeno u proteklom periodu, urađeno je mnogo toga, i da im kažemo šta je ono što mogu da očekuju u narednom periodu, da će gradska vlast koju bi vodila lista Aleksandar Vučić zato što volim Beograd, dakle šta je ono što planira da se, šta je ono što se planira da se radi ukoliko ta lista bude dobila podršku građana, u što sam uveren, jer zaista mislim da svako ko želi da vidi može da vidi da Beograd zaista raste i napreduje u svakom pogledu. Kampanja bi trebalo da počne zvanično 20. januara, je tako? Datum izbora još uvek ne znamo, to je nešto između 4. je tako i 18. marta. Da vidimo sve uskoro, dakle, kako bude predsjednica Skupštine odredila, dakle, u skladu sa onim rokovima koji su zakonski, ona će odrediti termine i onda ćemo u skladu sa tim da idemo, ali definitivno pričamo o nekom periodu od narednih nekoliko meseci. Ono što je interesantno na listi Srpske napredne stranke za odbornike, kada je reč o izborima u Beogradu, će biti uglavnom poznate ličnosti. Prvih 20, jel tako, će biti kandidata i to su potpuno nestranačke ličnosti. Tako je, samo ja moram da kažem prvo pristalicama ove elite i opozicije da neće biti na listi ni Nadežda Petrović, neće biti ni Đorđe Vajfert, neće biti na listi. Neće biti, do duše, oni nisu nezavisni, pošto oni svi već, kako smo videli po tim emisijama, oni svi rade za Vučića. Ali ono što je činjenica, to je da jako veliki broj ljudi iz javnog života podržava Aleksandra Vučića i podržava sve ono što on radi i politiku koju vodi. Međutim, u nekom prethodnom periodu, da li možda verovatno da tu ima i neke naše odgovornosti kao stranke i svakog od nas koje je na nekoj stranačkoj poziciji, stvoren je utisak kao da faktički Aleksandra Vučića ne podržava niko. I da, eto, to je jedna jaka stranka koja ima tu neku svoju stranačku armiju ljudi i to je otprilike to. Ne, pored stranke koja apsolutno podržava Aleksandra Vučića svuda i na svakom mestu, jedan veliki broj građana koji nisu članovi stranke, koji su dokazani u svojim profesijama, koji su napravili ozbiljne životne karijere u svojim profesijama, profesionalne karijere, pokazali se i dokazali, i koji su Beograđani, rođeni Beograđani, što, ajde, nije nešto što bilo ko kod nas u stranci, Aleksandar Vučić sam kao neko ko je rođen u Beogradu nešto pretjerano ne potencira, ali upravo ta kvazi elita to potencira kao neku najvažniju vrednost i sve druge koji nisu rođeni u Beogradu, žive u Beogradu, doživljavaju kao manje vredne ljude, pa čak i one ljude koji su rođeni u Beogradu, ali nisu baš rođeni u te dve ulice koji su njima najvažnije, ne znam, da ih ne nabrajam sada, Strahinjića, Bana i slično, u krugu dvojke, da te ljude na neki način degradiraju. I naša neka ideja je bila da upravo pokažemo da stranka i Vučić sam kao njen lider i kao predsjednik Srbije imaju podršku ljudi i mislim da će se mnogi iznenaditi ozbiljnim ljudima sa ozbiljnim karijerama koji će podržati listu zato što volimo Beograd i koji će faktički svojim nekim imenom dati pečat toj listi. Između ostalog tu i dekan pravnog fakulteta, onda razni glumci, košarkaši i samo četiri ličnosti će biti, jel tako, političari.
Pa ajde da ja ne bih ulazio sad u neke detalje, mislim, ne zato što pa jeste izašlo je to. Da, izašlo je danas i nešto u medijima. Govorimo sad već o nekih narednih, ne znam, nekoliko dana kada ćemo imati prilike da vidimo kako ta lista izgleda i ne bih ulazio u te špekulacije. Ono što želim da kažem da sam, to je da sam uveren da će ta lista biti ubedljivo najbolja lista koja će se pojaviti na beogradskim izborima i potpuno će biti nekonkurentna, nego će jako je teško biti napraviti bilo kakvu konkurenciju, bilo u znanju, bilo u zvanju, bilo u kredibilitetu. Ono što je bilo ovako jedna interesantna uvertira pred beogradske izbore su svakako izbori održani u nekoliko mjesta u Srbiji, između ostalog Mionici, Pećincima, Kostolcu i Negotinu, gdje je Srpska napredna stranka odnela apsolutnu pobedu i to bi negdje moglo da bude kao dobro pokazati svakako to je, pred ove izbore. Taj fenomen treba posmatrati iz dva ugla. Prvo da se ove, kako bih rekao, stranke, žuto-riđe koalicije ili kako god hoćete, lopovsko-tajkunske, sa koja vam je draža formulacija, a može i žuto-riđe, lopovsko-tajkunske, ništa nismo promašili. Dakle, u suštini one se nisu ni pojavile na tim izborima. Stranke te koalicije se nisu ni pojavile na tim izborima. Zato što nema novca. Zato što nema novca. Ne računajući Pećince, koje su relativno... I možemo da kažemo jedna od razvijenijih opština. Kao posljedica njihove vlade. Ne. Budžeti prosto, budžeti su takvi kakvi su. Dakle, zna se kako se puni budžet. Naravno da postoji ogromna odgovornost njihova. Ali je jako važna poruka koju su oni poslali. Dakle, tamo gdje nema para, mi nećemo ni da učestvujemo na izborima. I to je vrlo jasan pokazatelj kako oni doživljavaju Srbiju i kako oni doživljavaju politiku. Kao borbu za plen. Tamo gdje nema plena, pa što da se mi sad maltretiramo, skupljamo potpise, trošimo tu neke pare za kampanje, idemo da razgovaramo sa ljudima, jer nas i onako, kako oni misle, ne zanima šta ti ljudi misle, kako žive, koji su im problemi, jer šta i da dobijemo to, to je samo muka problemi, nemaš i nekih sredstava, a ljudi očekuju da nešto promeniš, nemam ni ideju šta bi trebalo da menjam i onda bolje ne učestvujem na izborima. Tako oni razmišljaju. I zato nisu ni učestvovali na tim izborima. Sa druge strane, oni žele da učestvuju na beogradskim izborima zato što je neko drugi uspio da reši sve one probleme koje su oni ostavili za sebe. 1.200.000.000 duga je Đilas, evra duga je Đilas ostavio za sebe. Znači, 1.200.000.000... Ponovo ulaže ogroman novac za svoju kampanju. A sad ulaže ogroman novac za svoju kampanju, to i Mišković u velikoj meri finansira, ali hoću da kažem da neko je taj dug prepolovio, javna preduzeća, javni sektor funkcionišu odlično, vraćeni su dugovi koje je Đilas ostavio trudnicama, za dečji dodatak, za penzionere, za ne znam nija koje sve kategorije. Fabrika otvorena, Meita otvorena, dakle, prva fabrika posle ja ne znam koliko godina u Beogradu. IKEA otvorena, pa što IKEA nije htjela dođi u njihove ne? Pa zašto su tražili procente, zato što su pokušavali da reketiraju ljudi. I to je bio razlog zašto oni nisu htjeli da dođu, nego su čekali vrijeme da neki normalni ljudi koji pošteno rade svoj posao dođu u priliku da upravljaju Beogradom i da im omoguće da rade. Dakle, oni se zato pojavljuju na tim beogradskim izborima zato što vide da je kasa puna i da ima da se krade. I to im je jedini motiv. Dakle, ti izbori o kojima smo govorili, dakle, Negotin, Pećinci, Kostolac, Mionica, su pokazali zaista ogromnu i nedvosmislenu podršku politici koju vodi Aleksandar Vučić. To je jedna ozbiljna, odgovorna, državotvorna politika slobodne Srbije, odnosno vođenje Srbije kao slobodne i suverene države koja samostalno odlučuje o svojim interesima i u skladu sa njima se ponaša. Ali tih dana je opozicija konstantno na društvenim mrežama pričala kako se vrši pritisak na građane, posebno u Mionici, da glasaju za Srpsku naprednu stranku za strašivanje. A šta da očekujete da opozicija kaže? Ajde sad pričamo krajnje iskreno. Šta očekuje da kaže? Nesposobni smo, ne znamo da ponudimo ni jednu ideju. Jedina priča nam je mrzimo Vučića. Ali niko građana se nije žalio što je interesantno. Ne, ali dakle, evo sad da se pitam. Njihova, jedina politika nam je da mrzimo Vučića. Nemamo nikakvu ideju. Pa šta drugo? Kako da opravdaju to? Da kažu nesposobni smo, ne valjamo ništa. Pa nisu ludi to da kažu. Oni stvaraju lažnu sliku kako su oni divni, kako su oni sjajni, kako su oni ultrasposobni, ali eto zbog tamo nekih pritisaka neće narod, ne može narod da glasa za njih. Naravno da izmišljaju da lažu sve. Dobro, sve bi to bilo interesantno, mi to već nismo. Pa to je, ali to vam je stvarno kao Dan Marmota, onaj film. Ono, dakle, kad onaj čovjek svako jutro se budi u istoj sobi, u istom krevetu i živi isti dan. E tako i ovo, na svakim izborima mi imamo istu priču. Crni džipovi, ćelavci, ja ne znam odakle više to fascinacija neka tim crnim džipovima, što neko ne dođe zelenim, neko dođe plavim. Uvijek crni džipovi, ćelavi ljudi, kao da su svi ćelavi ljudi u Srpskoj naprednoj stranci. Evo sa istim tim. Znači, ćelavi ljudi, crni džipovi, ne znam kak, neki paketi, ne znam, hej bre ljudi.
Dobro, gde živite? Da je Srpska napredna stranka ima dosta krezavih ljudi, ne znam, to za ćelave, to sam prvi put čujem. Pa da, ali to je u svak, da, ljudi bez zuba, u svakom slučaju, to je, opis, to je pa to je njihova percepcija Srbije. Mislim, Srpska napredna stranka je narodna stranka i stranka koja voli i poštuje sve građane ove zemlje, bez obzira na nacionalnu, versku pripadnost i bez obzira na njihovo imovno stanje. I gnušam se i kao funkcioner stranke i kao čovek. Bilo kakvog nipodaštavanja bilo koga zbog imovnog, obrazovnog ili nekog drugog stanja. Na kraju krajeva imali smo prilike da vidimo kako izgleda ta elita, pod znacima navoda, duplim znacima navoda. Tako, videli smo kako ih je ogoleo i potpuno razobličio Lav Pajkić u onoj njegovoj emisiji, elite, da. gde se pokazalo da oni nisu čuli, da oni prihvate. Evo, kada već pričamo o tim batinašima crnim džipovima, jedan od tih batinača zove se Dragutin Dimitrijević Apis. Pa kako je moguće da Dragutin Dimitrijević Apis je čovjek koji je organizovao majski... Pa eto kako si išao u školu. Čovjek koji je organizovao majski prevrat koji je streljan u Solunu, dakle tokom solunskog procesa zbog, neki kažu navodnog, neki kažu zaista, organizovanja atentata na kralja Aleksandra. Znači, čovjek ono nije među nama već 100 godina, maltene. Evo ti se pričao kako je Srpska napredna stranka namestila tu anketu. Pa jeste, kako, i za Nadeždu Petroviću smo namestili, i za Apisa smo namestili, i za Raska Petrovića, i za ovoga, kako se zove, Đorđa Vajferta, i su sve namešteno. Dakle, Milutina Milankovića, dakle, sve namešteno. Pa kako tako da namestimo sve i nađemo baš te njihove da ništa ne znaju? Stvarno neverovatno. Ono što isto interesantno je ovaj jedan, kako bih rekla, presedan u Šapcu koji se desio, da opozicija organizuje u Skupštini grada ovaj sastanak. To... Pa zamislite da se desilo obrnuto. Evo. Znači, pričamo, opet kažem, krajnje otvoreno. Zamislite da se desilo obrnuto, zamislite da je Srpska napredna stranka organizovala sastanak predsjednika opštinskih odbora Srpske napredne stranke u Beogradu sa, recimo, potpredsjednicima i predsjednikom stranke u velikoj sali Skupštine grada Beograda. Ili, recimo, razgovore o formiranju koalicije na beogradskom nivou sa predstavnicima nekih stranaka, nije ni važno, u Skupštini grada Beograda. Pa to bi bilo podignuto na nivo ne znam kakvog skandala. A oni mrtvi ladni, otišli ljudi u Šabac, tamo sedeli u Skupštini grada, razgovarali, dogovarali, slikali se ispred, kao da je to nešto najnormalnije, kao da im je to tata ostavio, kao i one džipove i limuzine koje su doterali tamo, vozeći preko pune linije i ne znam nija, to tako sve normalno, niko ništa ne pita, niko ne pita šta vi tražite tamo, niko ne pita zar to nije zloupotreba od strane gradonačelnika Šapca, da to nije zloupotreba onih žutoridićih tajkuna koji su se tamo pojavili. Niko ništa ne pita. Ne pita niko Sašu Jankovića odakle ti A8. Ko ti dao A8? Zašto ti, voziš preko pune linije? Je li to za tebe u ovoj državi zakoni ne važe? I niko ništa ne pita. I to je to. Kako krši ovaj volja građana negde i to je oko jedno uporište demokratske stranke. Pa to je tako, pa nije to uporište demokratske stranke. Prosto to je činjenica da je ta vlast formirana tako kako je formirana. Imaćemo priliku, ono što je tako, ali jeste, ali i činjenica je tako da je Srpska napredna stranka pobeđivala na svim izborima u Šapcu. Dakle, mi pobedimo na izborima, ali onda ne sa nekim raznim kombinacijama, nekako drugačije karte podele, ali ja neću kao opozicioni lideri i liderčići da glumim ovde Kalimera, nego ćemo da radimo... Oni su dobili izbore, da. Nego ćemo da radimo više i jače i energičnije da pobedimo tako da nikakve kombinacije neće moći tu pobedu da osujete. Sa druge strane, imali ste izbori za mesne zajednice. U svim mesnim zajednicama je pobedila Srpska napredna stranka. Ubedljivo. Tako da, u tom nekom smislu vidjet ćemo kako će stvari u samom Šapcu da izgledaju u nekom narednom periodu. Evo, kad smo menuli Šabac i okolna mesta u Šapcu, ne možemo da ne pomenemo i sela. Vi ste izjavili da narod vidi rezultate, ali posebno narod u selima. I to je negde možda i najbitnije, jer oni su negde najviše i bili zaboravljeni prethodnih godina od strane bivše vlasti. Pa bili su i kada pričamo o Beogradu, tu je Beograd najdrastičniji primjer. Dakle, Đilas i Šapić su tukli ljude po selima. Dakle, Đilas pokaže... Pa se sećate onog snimka u nekim podavalskim selima kada su onaj čovjek je nešto izrazio nekakvo nezadovoljstvo, pa mu je valjda Šapić lupao šamarek. Što znači da... Pa da, ali je tu poenta... Da bi ponovo dođeno vlast bilo... Pa naravno, pa naravno. Znači, poenta jeste u tome da
je Srpska napredna stranka upravo, kako sam i govorio malo čas, pokazala apsolutnu brigu o svim građanima, bez obzira na to gde oni žive. Mnogo je urađeno i u centru Beograda. Pogledajte fasade, pogledajte Slaviju, pogledajte ulice, pogledajte parkove. Dakle, mnogo toga urađeno. Ali je mnogo toga urađeno u podavalskim selima, urađeno u nekim, nekim drugim rubnim područjima, dakle, opštinama, ne znam, Zemun, recimo, pa tu imate ova Sremska sela ili na Paliluli, pa ova koja prelaze na Banatsku stranu, pa onda, ne znam, u tom nekom ruralnom delu opštine Voždovac i tako dalje. Mnogo je rađeno i mnogo je urađeno i ljudi to vide. Dakle, ono što je problem opozicije u velikoj meri, mislim, da ne bude da im ja dajem savete, ali oni to konstantno rade. Dakle, oni teraju narod da bira, da li će da veruje svojim očima ili njihovim lažima. Daj, narod svaki put izabere da veruje svojim očima, što je normalno. Ali zbog čega je sad Fontana toliki problem, a Most na Adi nije bio pa, ja problem, ne mogu da shvatim, nikako mogli da saznamo. Ja ne mogu da shvatim zašto je Fontana problem, budući da su oni tu istu Fontanu predlagali. Ali nisu bili sposobni da je naprave. Da je završi, da urede. I neko je drugi napravio, i sada kad je neko drugi napravio, to ne valja. Znači, pazite vi koja je to količina licemerija i ludila. Da, znači, ja isto ono što želim. Ja sad kažem, bilo bi dobro da se, ne znam, ova čaša napuni vodom, ali ne znam ja da je napuni. Onda neko drugi napuni, ja kažem, ma ne, to je fuj. Pa čekajte ljudi, jeste vi normalni? Znači, tu ne može čak drugo da se zapita nego da li ste vi normalni. Pa zašto je problem reći, svaka čast uradili ste ono, mi smo to hteli, nismo znali, nismo umeli, ok, svaka čast, bit će bolje za Beograd. Ne, nego isto ono što sam ja hteo da uradim i nisam uspeo. Onda neko drugi napravi, ja ga kritikujem. Onda kažu pa, Fontana preliva, to je njihov projekat. Pa dobro, to je stvarno. Bili su to raznorazni. Fontana ne preliva, ali zato se prelivalo iz gradskog budžeta u njihove džepove. I to mnogo žešće nego što Fontana preliva. Interesantna metafora. Tu se prelivalo mnogo toga. Ono što je isto interesantno je da Aleksandar Šapić kaže da će sada da brine o običnim ljudima i da će da se bavi, kako, evo, citiram, nepismenima, nesposobnima i nesimpatičnima. Pa to je se gledalo ogledalo, verovatno, kada je to rekao. Se sećamo za vreme prosto njihove vladavine, prosto da se setimo onih kontejnera, čini mi se, 650 miliona, je li tako, nešto bilo, pa rekonstrukcija Bulevara Kralja Aleksandra. Ima tu dosta nekih projekata koji... Pa španski tramvaj, pa platani. A platani, dakle i sečeni, da, pa platani, svašta toga bilo. Da, stvarno bilo tužno gledati. Ali je, što se tiče gospodina Šapića, ono što je važno da se potvrda, dakle, Aleksandar Šapić nije nikakav nov politički učesnik ili učesnik u političkoj borbi ili u političkom životu. Dakle, on je čovjek bio desna ruka Dragana Đilasa. I ako neko misli da su oni kao sad neko od izvora dva putiće, pa svako svojom stranom, malo sutra, dakle, rade, znači, koordinisano, fronta, rade koordinisano, rade zajedno i rade protiv Aleksandra Vučića jednako. I Aleksandar Šapić i Dragan Đilas. Jer nevidljiva ruka ili vidljiva ruka Miroslava Miškovića upravlja svim tim procesima. I cijela ideja jeste da Aleksandar Šapić uzme neke glasove sa raznih strana, a da se onda naravno spoji sa svojim šefom Đilasom i da naprave nekakvu koaliciju kojom će nastaviti tamo gde su stali. A stali su kada su Beograd doveli do ruba propasti, ali su zato svoje džepove debelo napunili. Ali oni su ubeđeni u pobedu 100%. Pa dobro, to je u redu, ja im čestitam na pobedi, samo eto, još narod da se izjasni i da vidimo što narod misli o tim njihovim pobedama. Sa druge strane, gospodin Dragan Šutanovac kaže da Demokratska stranka ima plan za socijalno ugrožene, a u stvari Demokratska stranka je uradila sve da prosto ljudi postanu socijalno ugroženi. Pa da, to je super ideja. Znači, prvo napraviš pola grada da bude socijalno ugroženi. Koliko je moguće da sad oni to ugroženi isprave? Pa kako mu to kao da zovete piromana da gasi požar? Mislim, Demokratska stranka se bavi pitanjima socijale i socijalno ugroženih ljudi, ljudi koji su pustili 400.000 ljudi. Mislim, da im je stalo do ljudi, ne bi se to desilo. Tako da, to je potpuno neverovatno. Obećano 200.000 novih radnih mesta. Tako da to je jedna onako floskula kojom valjda pokušavaju nešto. Druga stvar, šta oni znaju šta su socijalno ugroženi ljudi, kako žive, da li ljudi, šta znači teže. Na primjeru Bus Plusa čini mi se najbolje ma videlo tada. Ma ne na primjeru Bus Plusa, nego na primjeru Balše Božovića, predsjednika gradskog odbora Beograda, koji letuje na Maldivima i zimuje na Maldivima, znači zim ide na more, a valjda let ide na planinu, sve obrnuto, ali nema veze, nije ni važno. Uglavnom, dakle, na primjeru Balše Božovića, na primjeru Dragana Šutanovca, mislim, ljudi imaju imovinu, ne znaju da objasne, ovaj jedino satove, više desetina hiljada evra, kaže, koštaju. Nisam to ja rekao, to rekao njegov viši direktor stranke, Amir Bislimi.
Ovaj drugi, onda, ne znam, stan u centru, pašnjaci na Vračaru, ta neka priča. I sad oni pričaju o siroti, pa šta vi znate kako, kako žive ljudi koji teško žive. I na kraju krajeva, ko je više uradio za te ljude koji teško žive nego Srpska napredna stranka? Pa Srpska napredna stranka je napadana od strane Dragana Šutanovca, Balše Božovića i svih ostalih. Dragana Đilasa, Šapića, Jeremića, Jankovića, Miškovića kao njihovog sve, ovog šefa faktički cele te ujdurme. Dakle, napadana zbog toga što jednom delu penzionera koji imaju najmanje primanja nisu madirane penzije. Znači oni bi i njima uzimali, oni bi tu otimali. Dakle, apsolutno. I kaže, što ste povećali? Evo, povećali ste, jeste, kaže, ovi koji imaju najmanje penzije, oni imaju više, ali oni koji imaju najveće penzije, oni imaju još uvijek manje. Pa zar nije pošteno i pravedno da onaj koji ima manje dobije više? A onaj koji ima više da dobije manje? Jer onom na 70.000 dinara, kako vam kažem, to manje više nije... Nikad nije ovaj, pa ne, dobro ne, išlo, tako pa da. Pa ne znam, ekonomija nije išlo, zato je išlo s financijama. Toliko su brinuli o našim parama da su i kući nosili, da im budu na oku, da bolje pazi. Gospodin Balša Božović, kad ste ga već pomenuli, ovih dana izjavio da najava gradskog menadžera Gorana Vesića da će se doći do promjene statuta zapravo predstavlja strah od poraza Srpske napredne stranke na beogradskim izborima. Jako smo se uplašili, dakle, evo, noćima ne spavamo od Balše Božovića. Uplašeni smo žestoko. Dakle, oni više ne mogu da pronađu temu i oni bukvalno šta god da se uradi, to pokušavaju nekako da preokrenu na neku politiku. Dakle, ovo uopšte nije tema bila koja je na bilo koji način promenila. Suštinski sve ostaje isto. Dakle, to su neke manje važne izmene, ali eto, on je to iskoristio u želji da, kako da kažem, politički poentira, mada neka što mu ne ide nikako da napravi bilo kakvu poentu. Evo, istraživanje najnovije koje ja imam, ako negde postoji greška u ciframa, ispravite me, Srpska napredna stranka, kada bi se sada održali, dakle, gradski izbori, dobili bi 39,6%, a Đilas 13%, znači je to pad sa onih 15 o kojim se pričalo, dakle, sad je konstantno u padu. Pa ne znam, to vam nije ono istraživanje što Đoka Vlah radio, nije. Nije, on to uradi nekako drugačije. On valjda u kuglu gleda ili u pasulj, ne znam u što gleda, pa nekako mu sve cifre izađu. Ako vi imate neke, pa neke su sve cifre izađu. Ovom... Značilo bi pa ne znam, po njegovim ciframa to je to, kako da, kako kome da, kako na koju nogu ustane. Ono što jeste činjenica, to je da je zaista lokalna vlast u Beogradu, dakle gradska vlast u Beogradu, Siniša Mali, Goran Vesić, Andrej Mladenović i svi drugi ljudi koji su bili deo tog tima, da su zaista mnogo toga uradili. I ja sam ubeđen da Beograđani to vide. Ja prosto, kao neko ko ne živi u Beogradu, ali često boravi u Beogradu, možda, hajde da tako kažem, češće ili više ili bolje mogu da ocenim te promene koje, kada prolazite svaki dan pa se tu promeni u tri reda cigala i nemate taj osjećaj kao kad neko dođe, pa dođe na početku i dođe negde pred krajem možda nekog grada i onda vidite da se nešto desilo. Zaista ne postoji deo Beograda da se ništa ne radi. Pogledajte vi kad pogledate sa gazele ka tom Beogradu na vodi. To je ono što su pričali da su to Vučićeve fantazmogorije i da su to Vučićevi snovi i da to nema. Pa ti Vučićevi snovi su postali java. Ali ti Vučićevi snovi su snovi i Branka Pešića i mnogih drugih uspješnih ljudi u Beogradu, dakle kao Branka Pešić kao jednog od najpoznatijih gradonačelnika u Beogradu, inače iza njega su ovi eksperti iz elite rekli kako radi za Vučića i da zajedno sa Vučićem neke pare pere, tako da čovjek pokojni već x godina. Tako da u tom nekom smislu poenta jeste u tome da se zaista mnogo radilo i podrška i Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci i listi koju očekujem ne bi trebalo da bude dovedeno u pitanje. Ali, vara se svako da će ova kampanja biti lak. I da će biti, da je tu samo poenta, eto, da se pojavimo na izborima i da će, eto, ljudi da kažu super je sve. Jeste mnogo bolje nego što je bilo, ali su se ozbiljni prevaranti i ozbiljne lopuže okupile na drugoj strani sa velikim parama i svi će ići protiv Aleksandra Vučića ukoliko budu imali priliku i ukoliko bilo kakva šansa bude da se oni dogovore da ponovo otimaju, pljačkaju, naravno da će da se dogovore. Kažu su se na kraju krajeva sada okupili u toj koaliciji, a setite se način komunikacije između Vuka Jeremića i Dragana Đilasa. Šta su jedan o drugom govorili? Pa to pas maslo ne bi pojao. Načina na koji je brutalno, onako nogom u zadnjicu, Dragan Đilas izbacio Vuka Jeremića iz Demokratske stranke. Dakle,
Ali to, evo, vidite kako su se sastali. I zato moramo biti oprezni. Ovo inicijativa, jel tako, koja je potpisana, eto to sam baš htjela da vas pitam, Koalicija demokratske stranke i Nove stranke i potpisana inicijativa opozicionih pokreta koja će biti upućena RTS-u. Dakle, reč je, pretpostavljam, o tome što oni stalno govore da ne postoje ovdje medijske slobode i ovdje je navedeno propust u radu i uspostavljanje podjednake zastupljenosti političkih aktera na javnom servisu. Dakle, to je ono što oni traže. Pa ja nemam problem sa tim, ja mislim da je Srpska napredna stranka najpodcenjenija u vremenu. Dakle, sve je to upućeno regulatornom telu za elektronske medije, čisto da budemo jasni, pa evo samo jedan komentar. Pa evo, ajde, sad i meni dajte komentar. Srpska napredna stranka ima podršku negde oko 50%. Pa, ali nisam primetila ovaj da su evo, samo gledajte, lideri, dakle, Srpske napredne stranke. Pa ovaj. Evo, ajde ovako, Srpska napredna stranka ima podršku oko 50% građana. Ima oko polovina, ajde, nema punu polovinu, ali oko polovine poslanika u Skupštini Srbije. Onda je logično da polovina vremena koja se bavi političkim temama na RTS-u dobije Srpska napredna stranka. A kakve emisije imamo na RTS-u? Dođe 3 ili 4 opoziciona poslanika i jedan iz Srpske napredne stranke i sad kao svi imate isto vremena. Pa čekaj, kako isto sad i ja sa 50% i ti sa 2%? Kako, koja je to logika? Ja koji predstavljam stranku koja je najjača u Srbiji i ti koji predstavljaš stranku koja je najslabija na političkoj sceni. Imamo kao isto vremena i sad kao svako ima nešto kaže. Dakle, to je potpuno, ja mislim da je najpodcenjenija stranka što se vremena tiče na RTS-u Srpska napredna stranka. I to sam ubeđen. S druge strane, to što oni pokušavaju da, ne znam, nikako bih to rekao. Dakle, oni pokušavaju da zabrane Aleksandru Vučiću da radi svoj posao. I sad Aleksandar Vučić otvori fabriku, to ne treba da se nađe na RTS-u, jedno Vučić je non stop na RTS-u. Pa čekajte, jel pa da, i Dragan čovjek radi ili ne radi? Kaže da su te investicije lažne, ne znam, na jugu Srbije. Lažne. Pa eto imamo pa jeste, lažni, klinički centar pa na primjeni. Lažni klinički centar u Nišu. Dakle, Nišlija će da vide da li lažni. I fabriku ali, Leoni. Ali to vam je to ono što sam govorio. Okej, okay, lažni, evo, i odavde iz Pazove, i iz Kikinde, i iz Beograda. Svako da, može da ode u Niš. To može da se vidi, da. Svako može da ode u Niš da vidi postoji li ili ne postoji. Ako postoji, onda ga je Vučić napravio, a ako ne postoji, onda Šutanovac laže. Odnosno, Šutanovac govori istinu, ili Šutanovac laže ako postoji. Dakle, tu je vrlo jednostavno. Ne, nego se radi o tome da vi jednostavno na neke činjenice ne može jedna fabrika da bude i otvorena i neotvorena. Dakle, ne može istovremeno da bude i mršav i debel. Znači, ili dobro, je ili. I most na Adi je otvoran onako deo po deo. O, dobro, to je posebna tema. Nikako to, da se završi. To je onako, u to etapama je išlo kao jeste praksa. Nikad kraja. Ali nije kod nas praksa, možda je bila kod žutih. Znači, ova žuto-riđa koalicija tako radila. To nije praksa Srpske napredne stranke. Dakle, ne otvaramo 100 puta jednu te istu stvar. Dakle, klinički centar u Nišu je otvoren, otvorena fabrika, pazite, fabrika u Lebanu. Mi ne pričamo o tome. Dakle, da se otvaraju fabrike, ne znam, evo ovdje u Sremu, u razvijenom delu Srbije. Gdje je zaista i u Pazovi, i u Pećincima, i u Inđiji, evo sad i u Rumi, u Šidu, dakle, svugde imate, dolaze investitori, interesuju se, otvaraju fabrike, otvaraju pogone, zapošljavaju. Mi sada pričamo o otvaranju pogona i pazite vi šta je, koliki je uspeh Aleksandra Vučića u poslu koji radi. Dakle, otvaraju se fabrike u Vladičinom Hanu, u Lebanu, u Krupnju. Da, to je bio stvarno onako zaboravljen deo Srbije za vreme njihove. Dakle, to je, i tim ljudima su pričali priču i tim ljudima je servirana priča od njih tako nesposobnih da daleko ste od autoputa, daleko ste od komunikacija, nemate ne znam ovo, nemate ne znam. A kako sad može? Kad imate nekoga koji ima ideju, koji ima energiju da se upusti u to i koji ima jasan cilj pred sobom koji želi da ostvari. I kako Vučić može? Zato što zna i zato što se time bavi. Ali njih to nije ni interesovalo. Šta njih briga za fabriku u Vladičinom Hanu? Šta njih briga za fabriku u Lebanu? Šta se njih to tiče kad oni od toga nemaju ništa? Pa njih nije bilo briga ni za penzionere koji žive po Srbiji, nego ako se ništa i davalo pred izbore, davalo se penzionerima koji žive u Beogradu. Dakle, nije se obraćala pažnja na penzionere koji žive, ne znam, u udaljenim krajima Srbije. Njih nije bilo briga ni za koga, osim za sebe i za sopstvene džepove. I za sopstvene džepove i zato su i doveli zemlju na korak od bankrotstva. I zato su, kada su otišli sa vlasti, ostavili haos u javnim financijama i doveli dotle da Srbija faktički će da bankrotira. A onda je neko
ozbiljnom i odgovornom politikom stvari okrenuo za svega nekoliko godina za 180 stepeni. I Beograd i Novi Sad su izašli prosto iz tog začaranog kruga. Dobro, Novi Sad je u tom nekom smislu već izuzetno stabilan grad u smislu financije. Vi ste dali jedan primjer dobre prakse, a to je vaša Kikinda, da je ona negde najbolje shvatila i znala šta hoće kada je reč o projektima. Dobro, jeste, što se tiče lokalne samouprave naše, mi smo imali nekoliko sastanaka u pokrajinskoj vladi, gde smo zaista, ja sam lično kao Kikinđanin, kao neko ko je prisutno bio vrlo zadovoljan načinom koje je prezentovano ono što grad hoće, i u tom nekom smislu zaista mislim da i gradonačelnik i njegov tim su ozbiljno i dobro odradili posao. Ali to vam je jedan dobar primer. Evo, recimo, u Kikindi je na ulasku u grad bila jedna ruina. Nekada je to bila ona čuvena Ida, i ljudi koji se sećaju tamo negde 80-ih i do početka 90-ih godina se sećaju kako je ta Ida radila s Opelom, pa Kadeti, Omege, šta su radili već, automobile Opelove, Senatori, Opel Kikinda, Commodore, tako to, sa rekordi, sve to što je nekada bilo. Uglavnom, to je bila ruina u kojoj je danas fabrika. Koja je fabrika Zopas Industries iz Italije otvorila svoje pogone u kojoj rade ljudi. A onda vam dođe neko iz opozicije i kažu da to ne postoji. I da to nije dobro. I napadne to. I onda mi kažemo, ali zar nije bolje da imate fabriku i da imate pogon nego da imate ruinu? I onda vidite koliko su oni bezidejni i koliko oni mrze bilo šta što se uradi. I onda se zapitate šta ti ljudi u stvari hoće. Pa zar nije dobro da 400 Kikinđana, 400 porodica u Kikindi dobije platu? Zašto nas ubeđuju već 5 godina da je bolje nemati nego imati? Da je bolje nemati fabriku nego imati fabriku? Da je bolje nemati put nego imati put? Da je bolje nemati dobre javne financije nego imati dobre javne financije? Dakle, potpuno su obrnuli stvari. Da pokažu, njima niko nije branio. Pa, naravno da su imali priliku. To su imali priliku da pokažu sve što im je palo na pamet, a pokazali su samo lopovluk, kriminal i ogromno i nezajažljivo. I dosta ostavljenih započetih projekata koji nikada nisu... Pa, naravno, tek to posebno. Dakle, ogromno i nezajažljivo otimanje narodnih para i trpanje istih u sopstvene džepove. To je jedino što su pokazali. Ja ću samo za kraj da se vratim na trenutak ponovo na medijske slobode. Ovih dana se baš dosta podigla prašina oko pesme Đorđa Balaševića, gde se kaže da Srpska napredna stranka zabranjuje da se ta pesma pušta na radio stanicama. Evo, čak su i šerovane, je li tako, na Twitter nalogu Srpske napredne stranke, tako da može da se pogleda. A svi se sećamo koliko su i fizički sprečavani novinari da izveštavaju za vreme vladavine Demokratske stranke, a onda i kako su smenjivani i kako su na telefonske pozive, mislim, pesmu što nije svakako. Ma ko mislim, to su, al to je isto kao priča sa džipovima. Kad god neko hoće da napravi neku gledanost, kad god neko hoće da postigne neki efekat promocije, jeftine promocije, dakle nekog gerila marketinga ili ne znam nija šta, pa pusti neku priču, a svi su bili zabranjeni. Svi su zapravo i držali svi koncerte. Svi su zabranjeni, svi pevaju i svi rade i svi se pojavljuju na medijima. Ja više ne znam, što bi neko zabranjivao pesmu Đorđa Balaševića, mislim, iskreno rečeno, nemam pojma. Ja lično nisam slušao, ali ne vidim ono, ko se biti time. I ko danas bilo šta može da zabrani? Pa ajde da pričamo ozbiljno. Danas u vreme interneta, u vreme YouTube-a, u vreme Facebooka, Twittera, Instagrama i sličnih društvenih mreža, neko može nekog me da zabrani nešto. Pa nemojte ljudi da se zamajavaju. Ali ako smo imali onakve medijske cenzure za vreme vladavine Demokratske stranke, da li bi sad u slučaju da oni dobiju beogradske izbore to bilo još gore? Naravno. Naravno, i to vidite po njihovom ponašanju, gde već se zna kada i na koji način Dragan Đilas interveniše i uređuje pisanje određenih medija o određenim temama. I na njihovim konferencijama su uvek naravno njihovi novinari. Naravno, a sa druge strane se na njihovim konferencijama zabranjuje ulazak novinara koji će da postaje pitanje na koje oni nemaju odgovore. Ili na koje pitanje na koje ne žele da odgovaraju. Pa setite se konferencije za štampu Đilasovih, gde je on terao ljude sa nekih televizija, nije im dozvoljavao da se pojavljuju uopšte, nisu mogli da uđu u zgradu da postaje pitanje. Mislim, to su bile vrlo jasne poruke kako oni vide slobodu medija. Dakle, nema tu nikakve slobode, nego čisto onako zauzdavanje medija i guranje istih u pravcu da pišu ono što se Draganu Đilasu, Aleksandru Šapiću,
Vuku Jeremiću, Saši Jankoviću i njihovom šefu Miroslavu Miškoviću Svići. Evo za kraj bih voljela da vi ovako građanima uputite jednu poruku pred beogradske izbore i šta je to što nudi Srpska napredna stranka, šta je to ključno ukoliko dođe na vlast u Beogradu? Srpska napredna stranka nudi nastavak razvoja Beograda u svim sferama. Dakle, mi smo u sferi kulture uradili ogromne stvari, otvoreni muzej savremene umetnosti koji nije radio, Boga pitaj od kad, rešava se pitanje Narodnog muzeja, infrastrukturni projekti se realizuju, brine se o svakom delu grada, gradi se više nego ikad, grad se toliko razvija, zaista ne možete da nađete kran u Beogradu, dakle, svi su zauzeti. Prema znači, tome, Beograd je, pričamo o nastavku svega onoga što je započeto. Naravno, tu će biti i novih infrastrukturnih projekata, ozbiljnih, ja očekujem da se postavi pitanje i da se krene u rešavanje pitanja metroa i nekih drugih važnih infrastrukturnih rešenja za Beograd, tako da u tom nekom kontekstu grad, ja verujem da će lista Aleksandar Vučić, zato što volimo Beograd, vrlo jasno ponuditi građanima rešenja za određene probleme koje su se pojavili u bližoj ili daljoj prošlosti i koje do sada do danas od tih problema nisu rešeni. Sa druge strane, želim da građanima poručim da i dalje veruju svojim očima. Da sami pogledaju, da sami obrate pažnju i neka sami vide pošteno, bez bilo kakvih emocija, bez bilo kakvih primesa sa strane. Ko je koliko radio i ko se koliko trudio. I neka kažu za bilo koga iz Srpske napredne stranke da je na bilo koji način ne uradio, nego pomislio da uradi ono što su radili Dragan Đilas, Aleksandar Šapić, Vuk Jeremić, Saša Janković i svi ostali. Dakle, nema niko ni stan u Njujorku i u centru Beograda od milion evra, nema niko nije našao torbu do 7,5 miliona evra da plati svoju predsjedničku kampanju ko što je Vuk Jeremić, očigledno, pošto nikom nikako da saznamo odakle te pare, verovatno našao u tramvaju. Niko od njih nije kao Dragan Đilas od milionera postao milijarder preko noći. Vuk Jeremić baš i ne znam mnogo kako stvari ovde funkcionišu, dosta je proveo vremena. Pa on i sad provodi, on u Srbiji onako uspo, čisto da eto, ima neku rezervnu varijantu, a to je posebna tema. Tako da, u tom nekom smislu, građani će imati prilike da biraju, ali pozivam da pre svega veruju svojim očima i neka sami vide i uvere se u to, a verujem da to i znaju, koliko je mnogo urađeno u Beogradu u kratkom periodu. I ono što stalno priča opozicija da su Savski Venac, Vračar i Stari grad opštine gde su oni neprikosnoveni. Pa nisam primetio baš da su neprikosnoveni. Nisam primetio da su neprikosnoveni. Ali sa druge strane, mislim da kako da vam kažem, svaki deo Beograda je podjednako važan. Taj neki elitizam i to neko isticanje sebe u odnosu na nekog drugog po meni je potpuno neopravdano kogod da je u pitanju i šta god da je u pitanju. Dakle, svako svoj kraj, neki odakle potiče i gde je proveo neko vreme u životu, voli najviše na svetu. I to mogu da razumem. Ali onda moramo da prihvatimo da i ti ljudi koji žive, ne znam, u Petrovčiću ili žive u Plavim horizontima ili žive u Borči ili žive u bilo kom drugom, ajde da kažemo, mestu koje je tu u nekom obodu Beograda, Boleču, imaju pravo da vole taj svoj kraj, imaju pravo da vole svoju ulicu. I njima njihova ulica je jednako važna kao što je ovima važna njihova ulica u centru Beograda. Pa onda i ta gradska vlast mora i o jednima i o drugima da brine. Ne može biti neko majka i neko maćih. I da kupuje sebi stanove. I da ne kupuje sebi stanove od milijuna evra. Pa ne, to je valjda postao neka merna jedinica. Ko nema stan od milijuna evra od ovih bivših ministara demokratske stranke, valjda neće da se druže s njim, ne znam. To je potpuno neverovatno. To im je, znači, ništa ispod milijuna. Ja ne znam kakvi su to stanovi od milijuna evra. Ali, dakle, u tom nekom smislu važno je brinuti i ta briga će biti nastavljena i u narednom periodu, dakle, o svim delovima grada Beograda, bez obzira na to da li se nalaze, tako je, bez obzira da se nalaze u samom centru ili malo dalje od centra. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar, znam da ste zauzeti ovih dana i hvala vam što ste našli vreme za vas. Hvala vama na pozivu i sve najbolje. Poštovani gledaoci, hvala što ste bili večeras sa nama, vidimo se sledeće nedelje, prijatno večer.